U današnjoj lekciji započinjemo nešto što je bilo najavljeno još na početku semestra i na početku predmeta, da će biti predmet izučavanja na mernim sistemima u računarstvu, a to je računanje merne nesigurnosti. I ove sedmice krećemo sa prvom lekcijom iz merne nesigurnosti tipa A. Prezentacija koju ću danas održati se već nalazi na Zenodu, nalazi se na sajtu predmeta i u potpunosti, skoro u potpunosti je pokrivena udžbenikom koji imate na sajtu, znači svo gradivo se tu nalazi i veliki broj ilustracija sam preuzela iz udžbenika za ovu lekciju. E sad, ako se sećate, s početka predmeta sam pokazala jedan primer merenja na kome je negde bilo jasno gde postoji potreba za računanje merne nesigurnosti, pa bih negde taj primer da ponovim još jednom. Ako se sećate, pokazivala sam o tome kako recimo možemo da prikazujemo EKG ili elektrokardiografske signale na osciloskopu. Recimo, jedan od ciljeva ovog merenja može da bude, pored računanja različitih parametara koje u većini slučajeva kliničare zanimaju, pošto se radi o peku, RST, talasu i tom karakterističnom obliku EKG signala, ono što vrlo često nas zanima, to je srčani ritam. I on vrlo jednostavno može da se izmeri tako što se odrede lokacije lokalnih ekstremuma koje odgovaraju R pikovima na EKG signalu i nađu se rastojanja između tih R pikova. Na osnovu njih je moguće odrediti koliko bitova u minuti, tačnije bits per minute, ako ćemo na engleskom, ima ovaj signal. Naravno, mi tu sad možemo da postavljamo i razne druge stvari, da pitamo koliko, kog su trajanja RR intervali, ili takođe možemo da postavljamo pitanja koje se ne koriste baš pretrano u kliničkoj praksi, ali u nekim istraživanjima imaju svoju namenu, a to je kolika je peak-to-peak vrednost EKG signala. I ono što možemo da uradimo, mi već znamo kako se meri rastojanje dve vremenske tačke, znamo da bi trebalo da zoomiramo ovaj, taj grafik i ovde je prikazano ukupno dva, da kažem, RR rastojanja. I ono što se sad postavlja kao pitanje je da li je RR1 isto što je RR2. Ja sad zamislimo da je taj ispitanik bio u nekom mirovanju, znači nije imao nikakvu fizičku aktivnost ili neku drugu aktivnost za koju bismo mogli da kažemo da je mogla da promeni srčani ritam, nego prosto je u miru sedeo i tako i njemu smo merili puls. Ja sad puls u jednom takvom, da kažemo, relaksiranom stanju bi trebalo da bude konstantan i trebalo bi da se kreće otprilike 60-ak otkucaja u minuti. Međutim, kada izmerimo RR1 i RR2, dolazimo do zaključka da oni nisu istog trajanja. I to onda može da predstavlja problem. Onda dolazimo do zaključka, ok, ajde da vidimo sad pa kako se razlikuju ti RR intervali. Ajmo da ih izmerimo više. I ako se sećate, jedna od stvari o kojoj smo pričali, to je da recimo merenje ponovimo 10 puta. I zamislite da imamo 5 ispitanika koji su u istom tom, recimo, stanju mirovanja sedeli i na njima su se merili ove signale i da je na njima izmereno 10 RR intervala. I sad, jedan od načina kako možemo da predstavimo ove rezultate je tabela. Naravno, ovo je sad malo karikirano merenje i vrednosti koje imate u ovoj tabeli su izmišljene vrednosti za potrebe udžbenika, pisanja udžbenika i za potrebe pisanja ove prezentacije, ali ono što možete da uzmete u obzir to je da u principu merenja danas retko kada radimo tako što imamo tabelu pa izmerimo neku vrednost, onda upišemo to u tabelu, bilo da upišemo ručno ili na računaru. Danas u većini slučajeva imamo programe. Vi ste videli već kako se koriste Arduino, bit će prilike da naučite da koristite i Python. Danas ćemo takođe i o Pythonu pričati delimično. I da na računaru možete da nasnimite recimo sve ove parametre, da ih poračunate i da rezultat vašeg programskog koda zapravo bude ova tabela, a ne da tabela služi za upisivanje vrednosti. Pošto ovo je svakako izmišljena tabela, ja sam je dobila tako što sam ručno upisivala vrednosti. Ono što možemo ovde da vidimo,
To je da u ovim vrstama imamo redni broj merenja, da su po kolonama dati ispitanici. Jedan mali disclaimer za ovo, znači svi lekari, psiholozi i drugi ljudi koji se bave statističkom analizom podataka su navikli, i statističari generalno, da im ispitanici budu po vrstama. Tako da ja nemam taj mod razmišljanja, tako da je meni sasvim sve jedno. Za mene je to samo matrica koju ja mogu da transponujem, ali čisto da znate ako budete nekom drugom pokazivali ko nije inženjer ovakve tabele, gledajte da vam ispitanici i pojedinačne neke realizacije budu po vrstama. E sad, ako pogledamo ove kolone, u ovom slučaju to su error intervali u sekundama i rekli smo ako tokom mirovanja ispitanici bi trebalo da imaju negde oko 60 otkucaja u minuti puls, ono što možemo da očekujemo da te vrednosti budu negde oko 1 sekund. I to se desilo sa svim ovim vrednostima u redu, neko ima 0,6, što znači malo veći puls, kod nekih je bilo u stvari niko nije imao preko 1, 1 je maksimum, tako da minimalni puls je bio 60 otkucaja u minuti. Da, ja koliko vidim, niko nije imao. Ok, a sad ono što mi možemo da zaključimo iz ove tabele, razne su stvari. Jedna stvar je da ono što možete da primetite, ID1 i ID2 imaju niži puls, znači najduža su im ti error intervali, dok ID3, 4 i 5 imaju nešto brži puls i njima su ti intervali kraći. Takođe, ono što možemo da zaključimo to je da ovde imamo 0, 9 i 1 koji se smenjuju, je li tako, u nekom kratkom rangeu, opsegu se kreću vrednosti, dok recimo za ID2 možemo da vidimo da se to kreće u širem opsegu od 0,6 do 1, znači 4 puta veći opseg u kome se kreću merenja za ID2 od ID1. Za ID3 opet vidimo da je taj opseg manji i tako dalje. Znači ima niz stvari koje pored toga što možemo globalno, kada pogledamo ove kolone, da zaključimo da je puls bio viši ili niži, ili tako, možemo da zaključimo na osnovu ovih ponovljenih merenja. Sad se postavlja pitanje kako ta merenja prikazati. I mi smo rekli, pa možemo da iskoristimo bar, na primer, barove i ovdje imate jedan grafik na ovoj slici levo gdje su pokazani ID1, 2, 3, 4 i 5 ispitanici gdje su date samo srednje vrednosti error intervala. I sećate se, error intervali su nešto duži kod prva dva ispitanika, nešto kraći kod ova tri. E sad, kad bismo posmatrali samo ovaj grafik, to je jedini zaključak do kog bismo mi došli. Mi bi mogli da kažemo ID1 i ID2 su slični, ID3, ID4 i ID5 opet se razlikuju od ove prve grupe ispitanika, slični su međusobno. Međutim, kada bismo se vratili na prethodnu tabelu i pogledali to što smo rekli, mi ipak zaključujemo da ID1 i ID2 nisu isti. Znači, kod jednog se taj srčani ritam i error intervali menjaju znatno širem opsegu i to je ovaj ID2, a kod drugog, ovaj ID1, u veoma uskom opsegu se menjaju te vrednosti. Šta je jedna od stvari koju možemo da uradimo? Pa možemo pomoću standardne devijacije da predstavimo mernu nesigurnost i to su ove strelice koje možete da vidite na ovim barovima. E sad, kada pogledamo ID1 i ID2, ako se samo fokusiramo na ta dva ispitanika, sličnih ćete zaključaka biti i do sličnih zaključaka doći ako pogledate i ove druge ispitanike, njihovu tabelu i ovaj reprezent pomoću error bara. Vi možete da vidite da je značajno širi opseg za ID2 nego za ID1, što se veoma jasno vidi na ovoj slici. Grafik koji je ovde pokazan naziva se error bar ili grafik greške, ne znam kako da kažem, srednje vrednosti standardne devijacije. E sad, ovo smo objasnili u nekom uvodnom predavanju, ali ono dokle mi nismo stigli, postavlja se pitanje zašto se ta merenja razlikuju. Zašto uopšte imamo različite merenja na dva različite ispitanika? Zašto na jednom ispitaniku u strogo definisanim uslovima koji su ponovljivi, znači relaksacija, mi i dobijemo različite error intervale? Odgovori su višeznačni. Prvo je, postoji različit odnos signal-šum, što znači da su u nekim situacijama na naš EKG deluje neki šum koji može da utiče na to da mi imamo drugačiji rezultat. Pomeranje elektroda, onda nestabilan offset potencijal elektroda, metoda detekcije R intervala može na to da utiče i mnogi druge.
Takođe, postoji niz fizioloških faktora koje nije moguće jednoznačno odrediti, to jest deterministički, koji mogu da budu fiziološki faktori. Pa recimo, srce je kontrolisano i kardiovaskularni sistem generalno i pomoću perifernog i pomoću centralnog nervnog sistema. I onda morate da uzmete različite, da kažemo, nervne centre koji utiču na, na ovaj EKG signal. Takođe, vaš ispitanik, bez obzira što je sedeo relaksiran, on je fizički bio relaksiran, ali to ne mora da znači da nije razmišljao nečemu, pa onda mogu EKG da se poveća usled stresa, usled povećenog uzbuđenja, možda ako su došli do nekih emocija, besa, znači, sve to moglo da utiče na merenja. E sad, pošto ta merenja, zaključili smo, nisu deterministička, odnosno jednoznačna, ti faktori koji utiču na merenje nisu deterministički, to znači da se ne mogu predstaviti matematičkim modelom, jer ih ima jako puno i zato što bi to bilo vrlo jedna kompleksna jednačina. Znači, vi biste mogli da napišete EKG, njegov izlaz u vremenu je jednak funkcija od, pa pobrojite recimo ovo, iz literature za same EKG signale, pa krenite onda za ove fiziološke faktore, recimo hormoni mogu da utiču na srčani ritam, stres može da utiče na srčani ritam, prethodna fizička aktivnost, kod različitih polova je različit srčani ritam, duvan može, znači konzumacija nikotina može da utiče na srčani ritam, razne stvari mogu da imaju faktora i onda pošto mi imaju uticaje i onda pošto ne možemo prosto da napišemo matematički model, ne možemo deterministički da odredimo sve te faktore koje utiču i njihov uticaj i formulu, onda kažemo da postoje neki slučajni procesi, stohastički procesi, i koristimo statistiku i teoriju verovatnoće da ocenimo taj proces. I ovo nije slučaj samo kod error intervala, ovo je slučaj u raznim merenjima koje mi imamo, električnim merenjima, merenjima u inženjerstvu, pa merenjima ako hoćete u računarskoj tehnici i informatici. Znači, recimo, vreme izvršavanja koda može da bude predvidivo, međutim, vi kad god ponovite izvršavanje koda i imate recimo neki merač, neku računarsku štopericu koja vam meri to vreme ili na neki drugi način to radite, recimo radite neko profilisanje koda, vi ćete vidjeti da prilikom svakog pokretanja programa vi dobijete različito vreme trajanja. To vreme trajanja zavisi od niza faktora. Znači, može da zavisi od toga koliko vam je procesor zauzet, može da zavisi od toga na kojoj ste platformi, kakav vam je RAM na računaru, koji operativni sistem koristite, u kom programskom kodu nešto radite. Znači, postoje niz nekih faktora koje prosto ne možemo deterministički, matematičkim modelom da predvidimo i onda kažemo da je to slučajni proces. I onda, kako merite izvršavanje koda? Pa jednostavno, tako što ćete merenje da ponovite više hiljada puta ili više stotina puta i da ga predstavite onako kako smo mi malo pre radili, znači recimo pomoću error barova da pokažete da li je to merenje nešto što se dešava u uskim, relativno uskim vremenskim intervalima ili postoji odgovarajuća određena odstupanja koja odgovaraju tom merenju. E sad, naravno, pošto ono kako sam vam je ovde predstavila, možete slobodno da dođete i do nekog filozofskog zaključka, kao što je, na primjer, da slučajnosti nikad ne postoje. Da zapravo svi događaji koji se dese su funkcija velikog broja faktora koji na njega utiču, da ih mi vrlo često nazivamo slučajnostima, jer ne možemo da objasnimo taj jako veliki broj faktora. Ako neko želi da se bavi tom, da kažemo, filozofijom statistike i time da li postoji slučajnost, ja bih vam jako preporučila da pogledate ovaj link sa Stanforda gde oni baš upravo pričaju o tome. Što se tiče predstavljanja rezultata merenja, ja sam do sad pokazala dve metode. Jedna metoda je bila tabelarno, a druga metoda bi bila da koristimo funkciju gustine verovatnoće. Ne morate odmah da se prepadnete od ovog izraza, vidjet ćemo kasnije funkciju gustine verovatnoće, nećemo je pretarano spominjati na ovom predavanju, ali merom nesigurnosti pa radimo i sledeće nedelje i bit će vam apsolutno jasno šta predstavlja funkcija gustine verovatnoće. Za sad je važno da znate da najpoznatiji oblik funkcije gustine verovatnoće jeste Gaussova kriva ili normalna raspodela i to je ovaj zvonast oblik. E sad, šta sam ja ovde trenutno pokazala?
Pokazala sam vam dve funkcije gusine verovatnoće, gde obe imaju srednju vrednost ili mi 50 i obe su, kao što vidite, centrane, oba Gaussova zvona su centrane oko vrednosti 50 na abscisi, gde se nalazi vrednost merene veličine. I jedan ima S, to je standardnu devijaciju koja je jednaka 20, veću standardnu devijaciju, a drugi ima manju standardnu devijaciju S koja je jednaka 5. Inače, ovo PDF koje možete da vidite ovde zapravo predstavlja Power Density Function ili skraćenicu koja se vrlo često koristi za engleski naziv funkcije gustine verovatnoće. Takođe, treba da znate da je ona normalizovana i da svaka funkcija gustine verovatnoće koja je normalizovana trebalo bi, bez obzira da li je Gaussovo zvono ili nije Gaussovo zvono, da površina ispod krive bude jednaka jedinici. I to je recimo razlog zašto je pik ove sive Gaussove FGV ili funkcije gustine verovatnoće uži, zato što on ima, znači, ova funkcija je značajno uža jer je S, to je standardna devijacija, manja, pa prema tome je viša visina da bi površina ispod same krive bila jednaka jedinici. Površin takođe, visina je manja za ovu crvenu, zato što ima veću standardnu devijaciju. Ono što bih vas zamolila da ovde pogledate je samo da se setimo onog ID1 i ID2. ID2 je imao merenja koja su bila, jel te, više raspršena oko srednje vrednosti, možemo tako slobodno da kažemo, rasejana više oko srednje vrednosti. I to merenju 2 bi više odgovarala ova funkcija verovatnoće ako bismo već nekako modelirali i predstavili ono merenje. A ova siva kriva koja je relativno uska i relativno visoka, setimo se, obe imaju srednju vrednost jedinicu, površinu ispod krive jednake jedinice, odnosno integral njihove jednake jedinici, bi odgovarala onom ID1 ispitaniku prvom merenju. E sad, to je bilo zapravo merna nesigurnost je to. Kada nešto predstavite pomoću error bara, kada pokažete srednju vrednost standardnu devijaciju, to je merna nesigurnost. Postoji način da pokažete pomoću error bara. Možete tabelarno, ali nije preporučivo. Možete i vrednost, srednja vrednost plus minus standardna devijacija, to je sasvim ok. I možete da predstavite putem ove funkcije gustine verovatnoće. Šta nam daje merna nesigurnost? Informaciju o rasipanju, raspodelu rezultata merenja oko srednje vrednosti. Pogledajte ovu mernu nesigurnost 20. To znači da za to jedno konkretno merenje očekujete veliko rasipanje vrednosti. A ova gde je 5, očekujete u relativno uskim intervalima da se nalazi vaše samo merenje. Znači, to je mera nesigurnosti. Kad vas neko pita šta vam znači 20 plus minus 5, šta znači to 5 u vašem merenju, vi ćete da kažete to znači koliko se osipaju ti rezultati i kakva je raspodela. Detaljnije ćemo proći zapravo tu definiciju merne nesigurnosti dalje. Ono što možete takođe da zaključite, kad smo imali onaj bar graf na kome nije bila prikazana standardna devijacija, ono što ste mogli da primetite jeste da on nije posjedovao dovoljno informacija, znači da su postoje neke informacije iz tabele koje taj bar graf nije na odgovarajući način preneo. Što znači da merna nesigurnost nosi informaciju o pojedinačnim merenjima, nosi informaciju o tome kako su ta pojedinačna merenja raspodeljena oko srednje vrednosti. I ono što je sigurno, rezultat nekog merenja je potpun, samo isključivo ako sadrži podatak o mernoj nesigurnosti. Naravno, pored merne nesigurnosti, to je, da kažemo, poželjno, dovoljno, potrebno, poželjno i potrebno, ali nije u potpunosti dovoljno, zato što bi jedno merenje trebalo da sadrži opis metode merenja, instrumentacije koja je primenjena, znači, u potpunosti algoritam i metodologiju. I u zavisnosti od toga koliko je zahtevano, precizno i tačno merenje, potrebno je da sa što više detalja opišete to merenje. Šta je neko pravilo kako se opisuje merenje i kako se piše izveštaj, recimo, o merenju i nekim mernim vrednostima do kojih ste došli? Pravilo je da ako postoji inženjer koji čita taj vaš izveštaj, koji posjeduje ista znanja koje vi imate i istu opremu koju vi imate, trebalo bi da je vaš izveštaj opisan toliko detaljno da on ili ona mogu da ponove u potpunosti i da dobije isti rezultat, da ponove vaše merenje. Pa iz tog razloga, recimo, ako merite izvršavanje nekog koda, prvo bi trebalo da kažete koji je kod, u kom programskom jeziku, koja verzija tog programskog jezika, u kom operativnom sistemu, na kom računaru, koje su karakteristike tog računara i tako
jasno vam je, niz nekih tehničkih specifikacija koja bi omogućila nekome ko to posmatra da dođe do istog zaključka. E sad, da vidimo kako se sprovodi račun grešaka u merenju. Ono što je jako važno da shvatite, to je da preciznost i tačnost nisu jedno te isto i da su ovo dve najvažnije osobine merenja. Ja sam vrlo jednostavan način da se to pokaže jeste primjenom ove mete ili pikada, da tako svedemo ovaj model. I jedan od načina koji se meni dopao je primjenom ovo što nama negde više odgovara u praksi, kada vi ponavljate merenje, pa zamislite neki napon koji merite u dužim vremenskim intervalima koji bi trebao, pošto DC napon, da bude jedna ravna linija. Mi smo do sad vama tražili, ako se sećate, kada ste računali na laboratorijskim vežbama onu otpornost, da izmerite neki napon sa nula analognog ulaza u mikrokontrolersku pločicu i taj napon vi ste merili u jednoj tački, ali je trebalo da ga merite u velikom broju tačaka i da na kraju izrazimo standardnu to merenje putem srednje vrednosti i standardne devijacije. Ajmo samo da vidimo. Ovo je neprecizno i tačno, pošto tačno ono što pogađa metu, ali tako je, a ovo je precizno i tačno. Ovo je i neprecizno i netačno, pošto negde cilja dalje od mete, a pritom su velika osipanja rezultata, je li tako? Znači, i ovo je precizno, ali netačno. Znači, sve što je nekako gomilano su precizne stvari. Ovo je precizno i ovo je precizno. A sve što je dalje od mete vam je netačno, je li tako? Ovo je netačno i ovo je netačno. Na sličan način, ako posmatramo recimo neku DC vrednost merenju, ovo bi bilo nestabilno, pošto kao što vidite nije baš oko ove vrednosti, i tačno. Nije baš u potpunosti. Ovo bi bilo stabilno i tačno, najbolja situacija, precizno i tačno, tako. Ovo je i nestabilno i netačno, znači ovo nam ne bi bilo dobro merenje, i ovo je stabilno, jel tako, i pritom netačno. E sad, kada govorimo o tačnosti merenja, to je ova situacija, jel tako, netačno i netačno, da će nešto biti netačno, na to utiču greške prilikom merenja. I postoji jedna klasična podela grešaka koju ćemo prvo da definišemo pre nego što krenemo da radimo mernu nesigurnost, a to je da se greške deli na grube greške, sistematske greške i slučajne greške. Gde slučajne greške više nisu u upotrebi, ali, ajde da kažemo, ovo je neka klasična, konvencionalna podela grešaka, pa da vidimo što one tačno znače. Pre nego što na to pređemo, ono što sam htjela da vam pokažem jeste da se ova tačnost i preciznost takođe može preslikati na Gaussovu raspodelu, pošto smo malo pre videli kako se Gaussova raspodela osipa, znači to je ovaj PDF ili probability density function, gde možete da vidite da je tačnost, ako je ovo referentna vrednost, ona koju treba da dobijemo, tačnost nam određuje srednja vrednost, koliko srednja vrednost je udaljena od referentne vrednosti koju očekujemo, a preciznost zapravo koliko nam se osipaju ti rezultati merenja. I ta referentna vrednost se podrazumeva za tačnu vrednost. Znači, kada oko referentne vrednosti imamo ovu PDF funkciju, jel te PDF, onda podrazumevamo da imamo situaciju u kojoj postoji tačnost da je veća. Okay. E sad, koja je razlika između greške i merne nesigurnosti i zašto, recimo, morate jako da vodite računa kada budete pričali o merenju, da ne kažete da merenje ima grešku, zato što postoji merna nesigurnost. Merna nesigurnost određuje širinu intervala u kojoj se može naći merena vrednost sa određenom verovatnoćom i vrednost merne nesigurnosti je uvijek pozitivnog znaka. Znači, merna nesigurnost određuje onu širinu intervala i isključivo se tiče preciznošću. Preciznosti, znači ne toliko tačnost, nevezana je za tačnost. Pri ponovljenim merenjima ona se javlja zato što ili izvor greške nije poznat ili ga nije moguće jednoznačno odrediti. I o tome smo malo pre razgovarali kada ne možete deterministički da odredite kako utiču neki parametri na vaše merenje.
Na tačnost merenja utiču naravno i greške prilikom merenja, osim merne nesigurnosti. I klasična podela grešaka, kao što smo malo pre rekli, ovde samo ponavljamo, je na grube, sistematske i slučajne greške. Kada kažemo greška, podrazumevamo razliku između merene i tačne vrednosti. Iz razliku od merne nesigurnosti, obratite pažnju, ovo može da bude na pitalicama, merna nesigurnost je uvek pozitivnog znaka, iako mi vrlo često pišemo plus minus merna nesigurnost. Greška merenja može imati i pozitivan i negativan znak. I na osnovu nje fizičkih uzoraka kako greške nastaju se vrši njihova podela. E sad, malo strpljenja dok ne dođemo do definicije merne nesigurnosti. Trenutno bih volela da vam kažem šta su grube greške kojima se mi nećemo baviti na ovom predmetu, ja se nadam uopšte, a sad ćete vidjeti zašto. Grube greške, ili na engleskom blunder, su rezultat nestručnosti i nepažnje koje vode izboru neodgovarajućeg mernog postupka ili pogrešnog korišćenja instrumenta. Nisu predmet razmatranja na našem predmetu, zato što se na mernim sistemima u računarstvu, zato što se pretpostavlja da su stručnost i obazrivost svih studenata na prvom mestu prilikom rukovanja laboratorijskom opremom. Kako da izbegnemo grube greške? Tako što poštujemo pravila u laboratoriji, tako što pravilno koristimo merne instrumente. Prema tome, to bi bile primer, da kažem, grube greške. Šta je gruba greška u slučaju, recimo, vaših laboratorijskih vežbi? Pogrešno vezano kolo je gruba greška. Jel tako? To bi bio, da kažem, jedan odgovarajući primer. Nismo koristili unimer, ali recimo da smo koristili unimer, greška bi bila da recimo pogrešne one portove spojite, recimo kom port i desno port, skroz desno služe za merenje otpornosti, a vi recimo vežete kom port i port skroz levo da biste merili otpornost. To bi recimo bio takođe primer grube greške i primer nestručnog rukovanja instrumentima. Ok, da vidimo dalje, još malo strpljenja dok ne dođemo do merne nesigurnosti. Postoje sistematske greške. One su najčešće konstantne, međutim mogu da se menjaju po određenom zakonu. Recimo, ako se koristi neispravno baždaren, to jest kalibrisan instrument za merenje. Ovdje imate definiciju šta je kalibracija, da je to operacija koja pod određenim uslovima u prvom koraku određuje vezu između kvantitativne vrednosti sa mernom nesigurnošću koju proizvode različiti merni standardi. Znači, to je jedna malo gruba ovako definicija. Šta to zapravo znači? To znači da vaš instrument, recimo, ako nije dobro kalibrisan, to je ono klasično nije mu dobro podešeno nula, on će da pokazuje pogrešnu vrednost. Kako da izbegnete sistematske greške, iako njih spominjemo na ovom predmetu, to je da ćete pravilnim izborom metode merenja, kontrolom tačnosti instrumenata i eliminisanjem uticaja spoljnih faktora. Šta su spoljni faktori? Pa recimo, kada kupite instrument, taj instrument može da radi pod određenim atmosferskim uslovima, u smislu toga da li može da radi kad je povećena vlažnost vazduha, na koliko su najniže temperature na kojima može da radi i tako dalje. Vrlo karakteristični, da kažem drastični primeri uticaja spoljnih faktora na merenje su različite misije, svemirske misije, pogotovo recimo misije na Marsu, pa kada razni roveri na Marsu su opremljeni odgovarajućim senzorikom i odgovarajućim mernim instrumentima i elektronikom, oni moraju da budu izdržljivi na jako niske temperature. Prosečna temperatura na Marsu je recimo minus 80 stepena Celzijusovih, može da bude znatno niža, a gde pritom imate da u podne i na ekvadoru Marsa temperature mogu da budu plus 70 stepena Celzijusovih. Znači, ta elektronika ipak mora da bude prilično izdržljiva. Dodatno, da ne spominjemo da je atmosfera Marsa prilično tanka i da propušta veliki deo radijacije sunčevih zračenja, pošto smo mi na Zemlji prilično zaštićeni od toga, od oko 80% od sunčeve radijacije nas štiti atmosfera, a što ne možemo baš da kažemo za uslove koji se javljaju na drugim planetama, pogotovo na planeti Mars, na kojoj postoje niz raznih rovera koji tamo ispituju naročito sastav stena ili zemljišta i tako dalje, služe u različite naučne svrhe.
Prema tome, eliminisanje uticaja spoljnih faktora, korišćenje elektronike i instrumenta u uslovima u kojima su definisani, mogu da spreče da dođe do sistematske greške. Nekad se uvodi korekcija rezultata merenja. Uzeš malo strpljenja pre nego što dođemo do merne nesigurnosti, ja bih vam pokazala jedan primer sistematske greške, baš primer iz laboratorije. Recimo, ovo je jedan laboratorijski instrument Unimer, Alcron DT68 digitalni multimetar, ima automatsko podešavanje opsega za merenje otpornosti. Šta to tačno znači? Pa za korisnika znači da samo može da postavi ove, da kažemo, banana kablove sa štipaljkama na krajeve otpornika i da izmeri otpornost. Koristi se komport i ovaj port na kome je naznačeno da se meri otpornost, ovde se postavlja, ima jedna oznaka za ome i onda možemo lepo da izmerimo kolika je otpornost ovog otpornika. E sad, šta bi bio problem? Ovo je jedan veći otpornik, 66,4 kilooma i to možete da vidite da je ispisano na ekranu. Problem je što ovi kablovi sa banana konektorima dolaze sa određenom otpornošću, koja u ovom slučaju jeste zanemariva, ali recimo da smo merili 100 ili 150 ohma takvu otpornost, ne bi bila zanemariva i 0,2 ohma po kablu bi uticalo. E sad, sistematska greška u ovom merenju bi bila 0,4 ohma, pošto imamo sad tri otpornika redno vezana, RC1, RX, nepoznata otpornost i RC2. I jedna od opcija bi bila da izmerimo RC1 i RC2, koji su ovde isti, da ih oduzmemo od merene vrednosti. Druga stvar bi bila da ih spojimo kratko, ako se sećate, da kalibrišemo instrument, podesimo nulu i da onda nastavimo dalje sa merenjem. I u tom slučaju, sada kada pročitate ovu malo rogobatnu, da kažem, definiciju i kada pogledate ovde da je potrebno koristiti pravilno kalibrisan instrument za merenje, mislim da vam je dovoljno jasno šta to znači, recimo, u slučaju ometa. I na kraju, stigo smo konačno do slučajnih grešaka, treći tip grešaka, odnosno merna nesigurnost tipa A. Kakva je to greška, odnosno merna nesigurnost? Pri ponovljenim merenjima jedne iste konstantne veličine i pri istim uslovima, isti operator, znači ove koje meri, ista metoda, isti instrument, isti spoljni uslovi, dobijaju se različiti rezultati i oni su rezultat slučajnih grešaka. Slučajni zato što koristimo teoriju verovatnoće da ih opišemo i statistiku i oni se opisuju kao merna nesigurnost. Kako izbeći mernu nesigurnost, ne postoji način. Dok grube greške i sistematske greške postoje procedure kojima mi njih izbegavamo. Jedno je obuka ljudi koji koriste merne instrumente i čitanje i pravilno korišćenje mernih instrumenta. Drugo je kalibracija i da vodimo računa o spoljašnjim uslovima u kojima rade naši instrumenti. Mernu nesigurnost ne možemo nikako da izbegnemo. E sad, jedna od stvari koju sam ja ovde rekla, to je da merna nesigurnost, da podela grešaka je bila na grube, sistematske i slučajne greške i onda sam vam sad upravo objasnila šta su slučajne greške, ali jednu stvar koju vas molim da zapamtite pre nego što pređemo na sledeći čas, to je da slučajne greške više ne postoje, da su nekada postojale u ovoj klasifikaciji, da su izbačene, da se greške sada dele na grube i sistematske i da kao posebna veličina definišemo mernu nesigurnost. Da je merna nesigurnost nov termin koji je preuzeo naziv slučajne greške. Tako da ako danas kažete slučajna greška, da znate da ćete sigurno da pogrešite i da morate o tome da vodite računa.